Radio Beograd 1, 0 časova i 58 minuta. Ovo što čujete, to je prelepo pevanje gospođe Jasne Kočijašević. Kad se vratite unazad i sve sažmete, vaša karijera, jeste li zadovoljni? Pa sve u svemu, ja sam optimista u životu i tako smatram me pozitivnom osobom, pa shodno tome ću da kažem da jesam. Ali, mnogo toga je ostalo nedorečeno, mnogo toga bih drugačije uradila da imam šansu, naravno, od toga nema ništa, tako da ima, ako to jedno malo ali, koji to apsolutno zadovoljstvo remeti, ali hvala Bogu, mislim da sam dobro iskoristila dar koji mi je dao Bog i sve u svemu dobro je. Ipak ima biti još vremena. 40 godina prisutan nije malo. Ima još vremena. Hvala vam, Jasna. Želimo vam da još dugo pevate. Hvala na pozivu za večeras. Hvala još jednom. Prijetno večer.